Nesvakidašnja virtuelna shopping tura u Pirotu, u ponudi đačkih kompanija i automobili, računari, odeća. Za kupovinu na Međunarodnom sajmu virtualnih učeničkih preduzeća najpre vam je neophodna jedna ovakva platna kartica. Ja sam svoju dobio, ovde možete da kupite raznovrsnu robu, ali i usluge. Meni je potrebna garderoba i zato sam ovde na štandu škole domaćina ekonomske škole Pirot. Šta ja mogu da kupim ovde kod vas? Dobar dan, ovo je naš katalog, tu možete da pogledate dosta stvari koje ima za vas, za devojke, za momke, tako da najpre pogledajte katalog pa da poručite šta vam odgovara. Kompanija Extra Stil jedna je od 28 iz Srbije i Bugarske koje učestvuju na 10. međunarodnom sajmu na kome đaci testiraju svoje biznis ideje. Bavimo se prodajom računara i računarske opreme na veliko, značaj ovoga je vrlo velik pošto u stvarno stičemo znanje koje ćemo da iskoristimo dalje u životu, jer smo svi iz ekonomske škole i želimo sa ovim da se bavimo i ovo će dosta mi pomogne kad budem dalje u životu htio da otvorim svoje preduzeće. Naša učenička kompanija bavi se prodajem luksuznih automobila. Na početku svake školske godine đaci registruju firmu u virtualnom svetu i dobijaju svoje radno mesto. Firma je potpuna simulacija funkcionisanja u realnom svetu. Veliko je interesovanje đaka. Nekadašnji učenik sa kojim smo osnovali kompaniju 2016. godine sada stvarno ima svoju ovakvu firmu. I to je pravi pokazatelj značaja ovakvih kompanija i sajmova za transfer znanja od knjige kroz virtuelni do primene u realnom svetu. Sajam virtualnih preduzeća je divna prilika da se pre svega učenici sretnu. To je prilika da se predstave sveže, nove ideje, kreativnost i domišljatost mladih ljudi, da se razmene znanja, stvore nova prijateljstva, a kako na mladima svet ostaje, ta bi prijateljstva mogla da budu temelji nekih budućih poslovnih saradnji i uspeha. Svaki sajam je uvek praznik mladosti i težnja ka novom i boljem. Vi mladi koji ste ovde ste naša budućnost i svi mi vas podržavamo. Stremimo ka tome da vam dalje pomažemo i usmeravamo vas. Razmena znanja i iskustava škola značajna i za đake i za profesore, za postojeća, ali i nova znanja prateći trendove i potrebe tržišta. To Pirotska škola uspešno radi, navode iz lokalne samouprave, a za sve će to, kažu, biti sve veći izazov u budućnosti. Jer zanimanja koja danas postoje, verovatno za 20 godina polovina njih neće postojati, a naša je dužnost, odnosno vaša je dužnost, da prepoznate te trendove i da u skladu sa njima i menjate nastavne programe i da se prilagođavate onome što sledi. Iz zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, ugostiteljsko-turističkih i trgovinskih škola Srbije hvale organizaciju manifestacije. Navode da se već vidi napredak u odnosu na prethodnu godinu koja je bila prva od 10 na koliko je Pirotskoj školi poverena organizacija sajma. Koji je naravno svrstan u kalendar republičkih takmičenja i smotri Ministarstva prosvete. Iz škole i lokalne samouprave spremni su da i nadalje organizuju ovu manifestaciju i najavljuju već naredne godine u novom sajamskom prostoru u centru grada.